Na koji način motivisati ljude da se podigne svest o tome da čuvamo svoju sredinu? Upravo ova akcija je vid motivacije za mlade ljude, pre svega za mlade i za naše građane. Mogu reći da nivo ekološke svesti nije na zadovoljavajućem nivou i da moramo aktivno svi da učestvujemo u očuvanju životne sredine. Upravo ovaj vid akcije će u tome doprineti. Napravili ste mapu divljih deponija, što je svakako dobro. Dakle, neki početak mora da postoji. Da li smatrate da bi, recimo, neka predavanja, da se predupredi ovo, pre svega, bacanje? Vi sada Tako čistite, je. Priključite se i građani, verovatno, ali delovati preventivno, pre svega. Imate Tako to u planu? Je. U planu su i edukacije i prezentacije, kako bi se upotpunile i ove akcije koje sprovodimo. Da li smatrate, recimo, da treba početi od vrtića, osnovnoškolskog uzrasta i tako? Tako je, upravo o tome i reč, da se nivo ekološke svesti podigne upravo od vrtića pa i za kasnije i za starije generacije. Moramo da se ugledamo i na zapad, oni imaju dobre sisteme što se tiče ekoloških akcija, tako da trebalo bi da se ugledamo na njih. Ovo je jedna od akcija, da li planirate još? U planu su i dalje akcije, nadamo se i kad se malo vreme prolepše i na proleće čistit će se izvorišta. Tu su još 8 lokacija, uključujući ovu 9 u koju sada radimo.